Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćine. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremiti jedan omiljeni doručak, večeru ili možda ručak. Nebitno kad se sprema, važno da je ovo omiljeni obrok mog supruga. Sastoji se od svega nekoliko namirnica. Jako jednostavno, jako brzo, a uz to obavezno ide jedna beskvasna pogača. Pa hajdemo da krenemo sa receptom, verujte da će vam se garant dopasti. Ja tu imam dve paprike ovako isečene uzduž, nekoliko ovako parčića prazi luka, dva crna luka, jedno, dve do tri papričice, ljutenicu, normalno so, ulje, za pogaču imam jogurt, 500 do 600 grama brašna i mineralnu vodu. Krenut ću prvo sa prženjem, a dok se prži, mi ćemo pripremiti pogaču. Prvo što ću narezati je normalno crni i prazi luk. I stavit ću u tiganj da se to lagano prži. Osim luka koji sam naseckala i stavila u tiganj, dodat ću odmah i papriku. I šta ja tu imam? Imam tri papričice kisele iz turšije. Narezat ću sitno papričice. Dodat ću i papričice. Dodat ću ulje. I krenut ću sa prženjem. Za to vreme mi možemo da sklonimo ovu salatu od paradajza i jaja. I možemo krenuti sa pripremom pogače. Za beskvasnu pogaču mi je treba vrlo malo, so, jogurt ili kiselo mleko i mineralna voda, 500 do 600 grama brašna. I što je najbitnije, pogača ne stasava, pošto normalno nema kvasac. Morate u rernje staviti jedan pleh i možete odmah uključiti rernu na 220 stepeni da se rerna zagreje. Nakon što sam uključila rernu da se greje, krenut ću sa radom. Stavit ću jednu kašičicu soli, lepo to promešajte sa brašnom. Od 150 do 200 grama jogurta ili kiselog mleka izručite u posudu. U istu ovu čašu dodat ću mineralnu vodu. Lagano dodajte. I mešajte kašikom. Nakon što sam ovako ovo sjedinila, kašikom krenut ću da mesim rukom i isto ćete dodavati pomalo mineralne vode, tako da zamesite jedno testo koje je onako srednje čvrsto, lepo i glatko. Za mešanu pogaču izradite još na pobrašnjenoj površini da ona bude baš onako glatka. Evo, ako vidite kako treba da izgleda testo, ne previše ni tvrdo, a ne skroz ni meko. Od ove količine testa ja ću napraviti dve pogačice, jer mnogo je mnogo lepše kad ove beskvasne pogače budu male, tanke i ukusne. Zaista. Evo, ovako napravite jednu pa drugu lopticu. Sačekajte da se zagreje rerna i zagreje pleh. Možete pokriti, a možete i ovako staviti. Posipajte samo brašno preko. Za to vreme normalno pržimo naš luk, papriku, papričice. Nakon što se ovo napola propržilo, dodat ćemo ovako
ovu zimnicu koju sam ja pripremila od paprike, paradajza i pustit ćemo da se to lepo ukrčka. U to vreme pogačice su malo odstajale, možete ih rukom istanjiti, a možete koristiti i okladiju, kako god želite. Samo ih onako baš dobro istanjite. Ovako istanjene pogačice, ovako na svakoj sipete pomalo ulje, a onda lepo premažite celu pogačicu. I onda kad ste ovo završili, pogačicu lepo izbockajte viljuškom. Rena se je zagrijala, možemo jednostavno otvoriti i izvući plet. Uzmite pogačice i jednostavno ih samo ubacite. Možete izvući plet kako vam je lakše. A ovako, gurnut ću plet, zatvorit ću i čekamo da se naše pogače ispeku. Ovo se još prži lagano. Ova moja prženija je već gotova. Mogu izlomiti jaja. Sami ćete odrediti normalno koliko vam treba jaja, 4, 5, 6, zavisi. Ovu prženiju ću dodati vrlo malo soli, pošto je ona i onako već soljena, ali zbog luka i zbog jaja dodat ćemo vrlo malo soli. Promešajte. I onda ćemo normalno umutiti jaja. Umućena jaja sipajte preko. Ovako za trenutak će to biti gotovo. I naša pogača još malo, pa je pogačice još malo, pa i one su gotove i obrok je za tren oka za pola sata i jedno i drugo gotovo, očas posla. Evo, kao što vidite, tu su i pogačice. Malo je prsla zato što je bila hladna kisela voda. Mineralna voda znači je bila hladna i malo su ispucale, ali ništa strašno. I sipat ću ovu moju proženiju koja predivno miriše. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti. I hajde da i odlomimo ovu pogačicu. Vidite kako ona izgleda, pogledajte. Fantastično. E, ovaj obrok možete jesti ovako sa viljuškom, a možete ovako, je najslađi. Ja se nadam da se slažete sa mnom. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedna brza beskvasna pogača i jedan zaista brz obrok. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete pokušati ovako nešto. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje, svima koji prate moj kanal, jedno veliko. Ćao, prijatelji!